Južne vesti već godinama opseda poreska inspekcija, a pritisci su nedavno kulminirali. Grupa za slobodu medija. Kikinske novine ponovo su na udaru i bore se za opstanak. Vranjske su ugašene prošle godine. Reporteri bez granica u novom izveštaju ocenjuju da je Srbija postala zemlja u kojoj nije bezbedno biti novinar. Neki čak tvrde da je situacija u medijima gora nego 90-ih, kada je vlast, ne birajući sredstva, činila sve da ućutka one medije koji su digli glas protiv ratnohuškačke propagande, one koji su bili glas pobunjenih građana. 90. godine i danas se teško porede, a da ne napraviš grešku jer ulaziš u generalizovanje koje nikada nije dobro. Pojam koji vezuje pritisak iz 90. godina je po meni brutalnost i glupost. Brutalnost je išla do ubistava novinara ili sakrivanja ubica, a glupost je išla do vode u koaksijalnom kablu koji je navodno ušao u prijemnike i predajnike 92. baš onda kada su bili protesti. Repertoar pritisaka vlasti bio je bogat i kada je reč o štampanim medijima. Nije bilo problema sa vodom kao u slučaju ometanja programa Radija B92, ali je problema bilo sa strujom, nekvalitetnim papirom i štamparijama koje su odbijale ili nisu smele da štampaju nerežimske novine. Nama su recimo često ukidali struju baš u satima kad se završava list. Nas su često ispitivali policiji, u državnoj bezbednosti, ucenjivali su nas sa papirom, onemogućavali su nas da se štampamo na vreme i da se prodajemo na kioscima. Pa ja ne znam koliko smo mi štamparija promenili. Išli smo od Mila do Nedelja. Ja sam na trenutku prestao da idem to. Znam da smo u nekoj fazi štampali u jednoj privatnoj kući na putu ka Novog Sada. Čovjek je gotovo ilegalno štampario i imao u podrumu. To je. Možda zamislite kakve kvalitete štampe bio. Pod pritiscima su bili i NIN, Naša borba, Dnevni telegraf, Evropljanin, Glas javnosti, Demokratija. I ondašnji Blic, koji je vlastima zasmetao onog trenutka kada izveštavajući o protestima 96. zbog izborne krađe na lokalnim izborima, napravio ogroman tiraž. Tog trenutka se vlast osetila uplašenom. Drugi mediji su bili već na neki način zatvoreni i mi smo faktički po inerciji dobili nenormalan tiraž. Dakle, naš pritisci na Blicu počeli onog trenutka kad smo mi probili 200.000 tiraž, a kad je bio naručeni tiraž 300.000, bilo je nama jasno da je to kraj tog i takvog Blica. Definitivni kraj za mnoge nezavisne medije doneo je čuveni zakon o informisanju po kojem su mediji kažnjavani enormnim novčanim kaznama i po hitnom postupku. Mi smo po zloglasnom Šešeljovom zakonu o informisanju iz oktobra 98. bili 7 puta kažnjeni. Ukupno smo kažnjeni 2 miliona 520 hiljada dinara, sad je to teško proceniti u odnosu, ali to je bilo za nas neverovatno. Mislim da je to otprilike bilo nekde više od 200.000 nemačkih marka. Imate te slučajeve nekih direktora koji su bili u listu u firmi pokojnog Slavka Ćuruvije, kojima su ono plenili sve do kreveca za decu. Bilo je potpuno jasno da je taj zakon smišljen da bi se uništila svaka reč koja je bila reč kritike na račun tadašnjeg režima, koji su, da posjetim, činili Socijalistička partija Srbije i ovaj zdravi deo Srpske radikalne stranke koji se sad prozvao Srpska napredna stranka. Dakle, oni su bili taj stub režima. Ekonomski pritisci za medije 90-ih bili su gori od političkih, a zadržali su se do danas kao jedna od najefikasnijih metoda za ućutkivanje nepodobnih i neposlušnih. I sada, uglavnom, to rade na nekoliko načina. Prvo, to je što je javna preduzeća, zabranjeno im je da se reklamiraju kod nas, a s obzirom da država je najveći poslodavac i da ima tu najviše oglasa, jasno je da je situacija dosta dramatična. Oglašivači, to je prosto, to je jedan talas straha koji je zavladao u Srbiji, pošto oni znaju da mi nismo u dobroj vezi s Vučićem, ali mislim da greši, ima tu i bočnih veza koje se ne vide i to. Oni se plaše prosto oglas da nam daju čak i ono što naruče
otkazuju. U posebno lošoj situaciji jesu nezavisni lokalni mediji koji retko dobijaju sredstva u svojim gradovima. Projektno finansiranje medija je važan mehanizam za postojanje profesionalnog novinarstva. Ono se izrugava ruglu, u najvećoj meri. Tu i tamo prođe neki pošteni projekat, zavisi naravno i od komisije, a to vam znači od nas samih. Dakle, hajde da se pogledamo u ogledalo. Neke kolege sede u nekim komisijama i pristaju da dodeljuju sredstva nepostojećim medijima ili nekim novo juče osnovanim medijima. Gde smo danas u odnosu na 90-te? Da li je stanje u medijima zaista gore nego pre 20 godina? Da li odgovornost za urušavanje medija pored vlasti snose i sami mediji? U izvesnom smislu jeste i nije gore. Nije gore jer još nisu ubili ni jednog novinara. Nije gore jer još novinari nisu zaglavili u zatvoru. Ali jeste što su oni prešli sve granice bestijalnosti i očigledne namere da unište. Ili da od tih medija naprave fikus. Mi danas novinarstvo gotovo da i nemamo. Mi danas imamo većim delom takozvane medijske radnike. Ljude koji rade u medijima, a koji sa postulatima novinarstva nemaju gotovo nikakve veze. Kakva će biti i dalja sudbina medija i novinara u Srbiji, u velikoj meri zavisiće od toga kada će i kakvu će medijsku strategiju vlast usvojiti. Zavisiće dosta i od pritisaka Evropske unije, koji sama u poslednjem izveštaju o napretku Srbije priznaje da je situacija zabrinjavajuća, naročito kada je reč o slobodi govora, pretnjama i napadima na novinare.